Vukajloviću. Vukajlović, dobro, gde je sad taj Vukajlović? Vukajloviću! Izvolite, druže mi to. Dajte, molim vas, Vukajloviću da potpiše današnju poštu. Upravo nosim, evo ga. Ova. Vukajloviću, ja sam rekao poštu za potpis. Pa da, druže mi to. Ali ja tu vidim i jedan portabl televizor. Pa da, druže mi to. Šta pa da, druže mi to? Tražim poštu za potpis, a pružate mi televizor. Pa da, druže mi to, televizor je stigao poštom i treba da potpišete ovdje. Vukajloviću, ja sam jednom već rekao i sad opet ponavljam, neću nikakve poklone, razumete, nikakve! Neću da mi se radnička kontrola natovari na vrat! Ali ovo nije poklon, ovo je reklamni primjerak, šalju vam iz Drpo Komerca, ispituju tržište, znate. Kako je ovo reklamni primjerak kada oni ne proizvode televizor? Ne, ne, ali oni trguju onim malim, znate one male ukrase koji se često stavljaju na televizor, da. Znate? Da, da, oni da. Ispituju tržište. Aha. I ukoliko idu televizori, znači prodavat će se i ukrasi. Evo sad. Sad ako je sad zbog ispitivanja tržišta i zbog tih okresa, ili da? Dobro, onda ovaj... Pa da, sad uredio. A ovo, šta je ovo? Ko je? Ovo. A, to su sabrana dela Čehova. Šalje vam neki, samo da vidim, neki drug Kovačev. Ama ne dolazi u obzir, to odmah da vratite. Da li piše pismo i kaže u znak večite zahvalnost? Ni mrtav! Kompletna dela Čehova imam. Ako baš hoće, neka pošalje remark. A šta je ovo u paketu? Ovde, mm-hmm. To je nešto izvanredno. To je nešto fantastično. Drug, Hadži Vuković se vratio sa... Hadži Luk. Da, sa puta, pa vam šalje jednu šatulu od slonove kosti. Pogledajte, ručni rad sa inkrustacijama od srebra. Vidite, fantastično. Kaže da je to samo mala pažnja prema onome što ste vi... Pa šta on misli o meni? To odmah da spakujete. Kaže da je samo zahvaljujući vašoj podršci uspeo da... Vukajloviću, molim vas, odmah da spakujete i da kurir... Veli tu... da će do kraja života da vam... Ama ne tiče me se, Vukajloviću, da spakujete tu stvar i da kurir odmah odnese to mojoj kući. Dobro. Nije ovde mesto nikakvim šatulama i takvim andramoljama. Dobro. Jel te šta je u ovoj kesi? To je duvan. Duvan. Šalje vam drug Laušević. Duvan za Lulu. Svašta. Čujte... Da kažete vi tom drugu Lulaševiću... Ne, ne, Laušević. Dobro, svejedno, Laušević, nije važno. Da mu kažete da on mene ne može ovako jednom kesom duvana za sve ovo što sam ja za njega učinio, jer da. Brajko moj... Oj, taj Laušević. Laušević je Laušević. Ukadiviću, šta sam ja za njega učinio? Za njega? Aha. Ništa, druže mi to. On tek očekuje, znate. Aha. A duvan je izvanredan. Prvoklasan, pomirište, original englesko pakovanje. A, dobar, dobar. Vukajloviću, da mu kažete... Da? Taj duvan nek tu ostane. U redu. Može ovdje, tu da stavim. Da mu kažete to što ću ja njemu da učinim. Da? Učinit ću mu kao čovjek čovjeku, da se razumemo, jasno. Da, u redu, u redu. A ovo ovdje vidite? Da. Vidite ovo? Da. Ovo u kutiji? Da, da. Znate šta je to? Ne, ne. To vam je sat. Sat? Sat. Kakav sat? Pitam vas, Vukajloviću, kakav sat? Zlatan sat. Šalje vam ga firma Muntengesellschaft u znak uspešno završenih pregovora i kao sećanje na potpisivanje ugovora. Pa i Boga mu. Aj sad. Ajde sad, Vukajloviću, aj sad. Šta, druže Mito, šta? Aj sad, budi pametan. Da primim sat, pa da počnu da me otrcavaju kako uzimam poklon od ino partnera, a da odbijem, a Vukajloviću, odgovaraj da odbijem. Pa da me neko iz Muntengesellschafta vidi bez njihovog sata na ruci, nađe će se ljudi uvređeni. Jel tako? Ni podaštavam ih, bagatelišem. A to je, bato moj, 2 milijarde pasta za naše preduzeće, za naše radenike. Vukajloviću, ja ću pre da uzmem sat, da trpim da me otrcavaju, nego što ću našem radeniku i ovoliko da naškodim. Evo ne, evo ljecka. Stigle mi lubenice, treće kolo. One ranije sam prodavao na njivi, a ove, aj da teram na pijac. Možda ću više da uhvatim. A lubenice, ko bog. Koju god da rasečeš, bricu samo do pola kulju da metneš, a ona boje njezin puca ko merzer. A ozgor sve nako pokrivene plavo maglicom. Ama frišak, bostan, kako samo biti može. I uzmem Lazu Bircova da mi vozi sa njegovim kamionom. Ali dok se on atento, dok je nešto petljuo oko akumulatora, već se ismrkavalo.
Ništa. Krenemo mi i tek što smo krenuli, naletimo na bracu iz mesne kancelarije. A Mircov meni viče iz kabine. Kornjačo! Tako mene zovedu Kornjača. Kornjačo, daj veli braci neku lubenicu. Inače, kad bude prijavljivanje poreza, ispašće kod njega da svozio 20 kamiona, a ne jedan. Ma dam ja ne nekoliko, nego 10 komada i teraj dalje. Kad negde iza pivare, maše nam jedan s fenjerom. Idite veli letnjim putem, jer novim glavni milicija pregledava dokumenta šoferska. Ajdi njemu lubenicu. Dođemo na benzinsku pumpu, kad Mircov meni kaže. Kornjačo, daj ovim što toči benzin neku lubenicu, jer taj ume zdravo da ukajšari, a merač mu uvek pravilno pokaziva. Odvojim ja i njemu, ta neću valjda na lubenicama škrtariti. I ulazimo tako već i u varoš, kad Mircov opet viče. Kornjačo, odvoj jedno 5-6, ali najveći ovde stanuje jedan iz pijačne uprave. Odvojim ja, I dođemo tako na pijac. Kad tamo neki mladići nude da istovari Ivadu. Svaki za istovar traži samo po 5 lubenica. Može, velim, može. Kad su istovarili, dam ja svakome po 5 lubenica, ali za onog 7. nije bilo. Za njega dokupim, a nije bilo ni skupo, po 5 dinara. I tako krenemo mi oma natrag. Svršili smo posao, lubenice porazdavali, pa šta da se majemo? Nismo neki bećari. Ugrejao mesec, Boga njegov, kamion samo brekće, a ja mislim. Dobro sam prošao, dobro. Šta misliš da sam Bostan vozio danjom, pa svaki čas primećivadu? Pa ja se ne bi mogao nakupovati Bostana. Ovako šta sam kupio? 10 komada. Zato kažem. Ko vozi Bosta na pijac? Samo noćom, danjom nikako. Kupi mi, majko, top. More, kakvi top? Ford, bre. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Da me vidi ta Dragana, što me stalno muči vara. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Da ne kaljam bre o banke, kada idem na igranke. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Učini mi kad to marim, da Ford pojim i ti marim. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Curi vredi, majko draga, koliko imam konjskih snaga. Kupi mi, majko, Ford. Ford. Curi vredi, majko draga, koliko imam konjskih snaga. Kupi mi, majko, Ford. Ford! Fudbalsko prvenstvo nekako se završi. Smotaše ga, zavrnuše ga, začiviljiše ga, zamumuljiše ga, a nas ostaviše da razmišljamo i razmrsavamo fudbalske zavrzlame. Te ovde sudija dao bod domaćem timu, a iz razloga jer je ručak bio bogovski plus hotel deluxe kategorije, pa leva ruka desni džep, pa onda večera i prevoz do kuće luksuznim kolima, a u koferu prase. Sisanče od majke ga oteli. 3 dana samo jarmu jelo, pa slaninicu skinulo, a meso nabacilo, pa došlo negde 15 kila žive vage. Onamo sudija dosudio je da nesteraca krilo samo od sebe palo. Pipno ga niko živ nije. Čak golman pritrčao da ga privati, ali sudija, bog sa vaot, svirnuli mu mrtvom da Bog da. I šta tu da pričamo? Gol koji iz puške. A zašto?
Pa tu je neka banja u blizini, a gosin sudija proletos osjetio bolove u stomaku, te daj brzo apartman, a više zbog nostalgije došla i sudinica, i majka joj njena, i otac mu njegov. Jelo se tu, boga mi, pilo 15 dana. Sudija izlečio stomak, ali ga mama od silne hrane pokvarila, a taticu drmnuo šlog, pa mu leva strana lica otišla u vinklu, pa ne znaš da li gori na usta ili na uvo. Sve je to da Bog me platio klub, a onda se oduži njima penal. Šta se sve nije pričalo? Glavno, ispade cela liga neregularna. Prođe i to vreme diskusija, nagađanja i vraćanja i nastade totalno mrtva sezona. Klubovi otišli svako na svoju stranu, neku Australiju, neku Afriku, neku Englesku. A mene je uhvatila neka nostalgija, uvukla mi se neka žabokrečina, pa mi na dušu pala. Bolestan sam, a nemam temperaturu. Jedva stojim na nogama, a svi mi nalazi dobri. Šta li je to sa mnom, majku mu, mislim ja i menjam ambulante. Lekari divni ljudi, kod svakog zinem, isplazim jezik, kažem, dišem duboko, pa prestane popet, dišem, al sitno, ko da trčim maraton, ajs. Šta možda bude, svi se pitaju i prepisuju mi sve i svašta. Od špajze mi se napravila lepa apoteka, u slučaju rata, ne daj Bože, cela divizija da sleči mjesec dana. Al meni ništa bolje. Noge sve teže, ruke vise ko neko strašilo, glava mi se zanosi kao zrelo žito kad dune povetarac, a u duši haos, kao da sam narkoman, halucinacije kolovode. Ide čovjek prema meni, lepo vidi mi noge i trup i vrat, a umjesto glave fudbalska lopta. Već sam debelo bio rešio da izvršim samoubistvo. Samo kako? Da se obesim nije dolazilo obzir, jer sam golicljiv. Da skočim u Dunav, hladno je, a imam zalepljenu maramicu. Zapaljenje pluća mi ne gine. Otrov uopšte nije dolazio obzir, jer me proizvođači pića i hrane toliko truju, pa ništa. Na kraju sam se odlučio. Pištolj. Pucaću u sebe. Al gde? I u tom razmišljanju, već držeći u ruci repetiran pištolj, otvorim novine i ljudi, šta je ovo? Preko cele strane iduće nedelje počinje fudbalska sezona. Pištolj mi ispade iz ruke, telo počne da mi se trese i grči, bori se sa nečim, pa se odjednom ispravi kao u najboljim godinama. Srce počne da lupa ko mića poštar rukom na vrata kad donosi penziju. Sa očiju mi spade koprena i sve oko mene dođe nekako ružičasto, a ja ništa. Zdrav ko dren, jak ko bik. Znači to je. Fudbal. Fudbala mi dajte. Gde su utakmice? Nisu važne ni tuče, ni nameštaljke, ni crveni kartoni, ni plave stohiljadarke. Ništa nije važno. Samo neka krene. Ma kakve cene, kakva skupoća, kakva nestašica, kakva sirotinja. Fudbala mi dajte. Sve da zaboravim i sebe samog da zaboravim. U to ime pozdravljam vas sa... Počelo je, počelo! Stigli smo. Visoko? Visoko. Vidiš, Miroljube, eno tamo iza onog rakijastog drveta. Tu smo ti mi svim silama... Ama i ja sam svim silama, Ratibore moj, ali ne ide. Voćnjak sam baš tu hteo, odmah ispod vikendice. Teren je osojan, znaš, dušu dao za jabučar, ali seljak zacepio... I mi smo ti tu, Miroljube, uz jaku podršku s desno krila. Tražio sam ja podršku. Išao sam kod predsjednika opštine lično. Kažem, druže predsjedniče, ako ja uzmem taj plac, navalit će moji prijatelji, a to je, znate, više manje uticajan svet, lako ćemo i za put da se izborimo. Zato pritisnite vlasnike zemlje, neka snize cenu. Ali bre, on ni da opepeli. Pa jeste, i tu ti mi, Miroljube moj, navalimo negde u svitanje, a banda... Kreć. Ma kreć sam lako nabavio, ali cement, muka, pa betonskog vožđe. Znaš i ti koliko sam za betonskog vožđe ja dao? I to nije ga bilo u prodaj. Kupovao sam ga na crno, moj brajko. Verujem. I kad god dođem ovamo, išta mi se slika vraća. To resko, hladno jutro, ta neizvesnost pred okršaj. Neizvesnost, kako da nije neizvesnost, moj Ratibore. Eno tamo vidiš 500 metra niže. Eno ispod putića.
Tu ja, vidiš, gradim. Kupi materijal, uzem betonirce, zidare, dunđere i ostalo, kad... Top! Inspekcija. Zamisli ovdje, u ovom kršu inspekcija. Izvolite, drugovi. Gde vam je, kažu, dozvola? Kakva dozvola, drugovi? Pa ovdje je Bog rekao laku noć. Ali, drugi inspektor, moramo da se držimo plan ambijentalne celine. Ratibore, seci me ovdje ako taj uopšte zna šta je ambijentalna celina. To je to što ti kažeš, neizvesnost. Hoće li sad da ruše ili neće? Drž ovaj telefon, drž onaj telefon, drž ovog na večer, onog na ručak, trećeg u lov, moljakaj, kukaj i nekako proguram stvar. Da, da, nije lako. I to što sam počeo, tu smo razbili bandu. Odatle se razmahali, odred ojačao. Predložit ću da se na tom mestu podigne ploča. Ploču sam već podigo. Ispod njega raž, ali tu sam stao. Prvo da vidim da opet ne pokrenu neko rušenje, a onda, brate, i da izmuvam neki kredit. Ovako ne ide, nikako ne ide. Mili Bože, čuda velikoga, mili Bože, golemog lijada, kad ujutro iz studentskog grada valja busom preko mosta poći, to je, brate, da izbečiš oči. Na stanici uvek slika ista, 200-300 namrštenih bista, upletenih u poduži lanac, priprema se da počne krkljanac. U zlo doba i u pozni vakat, autobus zelen pa na lakat, priđe, stade, pa kad poče gužva. Beše čovek, a sad je ko spužva. Savili ga ko oprugu sata, tako njime razbijaju vrata. Pola njih su bez dela odela, a pola njih već ostali bosi, a reka ih desno levo nosi. Jedan bata bori se kod vrata, i to s taktom, što nogom, što laktom. Za mesto je dečko mnogo lakom, pogodi ga neko tetrapakom, puče omot, a on od jogurta, sam se beli ko mongolska jurta. Jedna cura stala da se gura, mala rastom, pa vazduha ište. I kad najzad vide stepenište, viče dika svoga verenika. Izađ, Dule, iz ove gungule, jadan Dule, gleda iz prikrajka, a i šta bi kukala mu majka. Jer kako je gužva ponastala, tri dugmeta smešta mu otpala. Jednom rukom drži farmerice, drugom maše kao da ga plaše. Vreme dođe, autobus pođe. Još unutra bitka ne jenjava, al kondukter sve ih nadjačava. Ajte tamo da vidim strpljenje, jer već sutra bit će poskupljenje. Kelner! Ja! Hoćete biti ljubazni, molim vas? Evo, trčim. Imate li jelovnik? Kako je to, molim vas, pitanje, ovakav lokal, pa da li ima jelovnik? Izvolite, jelovnik. E, hvala. Da vidim šta imate. Predjela. Nego? Hladna jela, supe. E, hoću supu. Dajte mi, molim vas, prvo jedan buljon. Buljon? Da, buljon. A što baš buljon? Kako je to, molim vas, pitanje? Što kelnersko pitanje. Ne bi vam preporučio buljon. Vrućina, vi ovako oznojeni, udari provoja, puvate nešto na pluća. Što ne uzmete sardinu? Ma kakvu sardinu, pa ne. Ja ne volim sardinu. Ne jedem sardinu. Neću. A kako vam je sarma od vinova lista? Pa od vinova lista. E, dajte vinu porciju, molim vas. Ne bih vam preporučio. Što? Prskaju, bre, ti vinogradi s raznim praškovi, pa kada uviješ sarmu u vinov list, kao da si uvio u lijander. Ne bih ti preporučio. Što, bre, poslije da te imam na duši? Što lepo ne uzmeš sardinu? Ma neću sardinu, neću. Ja te, a teleće pečenje, tako je? Puš, teleće. I sladnjač. A telence, ko što sam ja, momčenci. Uzmite sardinu, pa Bog da vas vidi. Dobro, sem te sardine, šta mi još preporučujete? Šta imate još? E,
to, preporučujem ti da odeš lepo preko puta u kafanu kod lepog Duje i Bog da te vidi. Ma neću da se špaciram sad i premeštam. Ne dolazi. Dobro, dobro. Moje, da kažemo ti kako ćeš. Jete, a kakva je musaka? Ne znam, nisam probao. Jel probao neko? Probao Vito portir. I šta kaže? Eto to kaže. A što? Pa kako je probao, tako se složio. Ne zove se badava naš kuvar Mija Borđije. Pa to je on zdravo nadrljo, Boga. Kako crno zdravo? Eno ga zoba tablete po šaku na sat. Nego idite vi, blago meni, kod lepog Duj. Pa tamo... ipak bih ja ovdje. Ipak si ovdje. Jete, a šta je ovo, molim vas, baš mi interesovo, Nina mučkalica. Da. Znam da ima Leskovačka mučkalica, ali ovo prvi put sad čujem Nina. Leskovačka u Leskovcu, a ovdje kod Mije Mina. A, izvinite, a kod kog Mije? Mija je, rekao sam ti, naš kuvar. A, Mija Borđija. Smućka danas u jedna lona sva jela što su ostalo od juče i tu manđu zovemo Mina Mućkalica. Pa pošto je to od juče, to sigurno onda i ne košta mnogo, jel da? Pa sad, ako ne moraš u bolnicu i ne košta. Lepo ti kažem, idi preko puta kod lepog Duja. Dobro, a ko je lepi Duja? Ko? Ja sam lepi Duja. Vi? Što, je, možda nisam lepo? Ma ne to, nego vi ovdje u ovom društvenom lokalu reklamirate svoj privatni. Pa nije zabranjeno, druže, imati privatni lokal. A što onda tamo i ne radite? Pa ja radim tamo, bre. Ovdje kao bajagi zbog socijalnog. A onda, naš restoran još nije naročito uhodan, pa ja odavde uterujem gosti. Da, da, da. Dakle, jel da prelazite kod lepog Duja? Ne prelazim kod lepog Duja. Ne, ne, ja ću ipak ovdje, ovdje. Ajde, dajte mi tu sardinu. Ajde, dajte mi tu sardinu, ajde. Pa kako sad daj sardinu? Pa kako daj sardinu, daj sardinu, daj sardinu da ti serviram. Vi nemate sardinu. A gosti koji dolaze ovdje obično nose sa sobom. Znaju da može da ne stane ovdje, pa znači, ponesu. Znači, vi mi celo vrijeme nudite sardinu, a nemate čak ni nju. A kad sam pitao, imate jelovnik, a vi mi pružate jelovnik. Nemoj da vičeš. Ponašaj se kulturno. Pitao si jel ima jelovnik, a ne jel ima ono što u jelovniku piše. Kažem ti, bre, idi kod lepog Duje preko puta, pa Bog da te vidi. Žuriš se. Nemaš vremena. Samo si ti, sine, blago tati spremaj. Ja ću da pričam, a ti slušaj, mislim koliko možeš. Hoću da ti kažem za taj Remington, što sam ti ga za praznik poklonio, a ti nisi ni pogled bacio. Na, šta ti treba? Čista majica. Velinka, daj Bobanu čistu majicu. Ne bih ti ja, sine, možda ovo ni pominjao, da me taj električni aparat za brijenje nije podsjetio na jedan žilet i jedan prvi maj. Znaš, bila je parada. Prvomajska parada. A ja stajao na kamionu i držao u podignutoj ruci čekić. Tako je bilo predviđeno. I za praznik usnem ti ja još pre peti, ajde, prvo da se obrijem. Uzmem žilet i gurnem ga u čašu. Zašto u čašu? Onda smo žilete oštrili u čaši, dok žilet izdrži i dok izdrži koža na licu. Nije ih bilo, pa smo se dovijali. I okrenem ja žilet u čaši jednom, drugi put, kad, treći put, cap, puče. Evo i sad me podilaze žmarci kad se setim kako sam se uplašio. Kako ću neobrijan na prvi maj, pa još treba da stojim u kamionu i čekić, radnički simbol da držim. Trk kod komšije Spasoja, ali ne vredi. On se bije kod Berberina. I u tom stigne Velinka. Sećaš se, Velinka. Išla da stoji negdje u redu za hlepa kad je došla i vidjela me onako bledog, noge joj se odsekle. I tada ona, ženska glava, seti se da je sakrila jedan žilet nov, novcati Orion. Baš za ovakve prilike. Zlu ne trebalo. Ih, kad se samo setim. Bože, što sam se ja radovao o tom žiletu. Druga vremena su to bila. Dobro, po čemu ti misliš da su ona vremena druga, a ovo prva? I krivo mi je, brate. Zar se ja toliko radovao jednom žiletu, a ti Remington, nov, novcat, čak ni pogledom nisi udostojio. Ja, sine, nisam u stanju da ti poklanjam kola, kao tvojoj devojci i njen otac. Ne, molim te da se razumemo, svaka čast tvoje devojci, ali... Mi ja ovdje ocu govorim. Ja to, brate, ne mogu. Kao što ne mogu, kao ona, primjer, da zidam kuću sa 4 kupatila. U ostalom, neka mu ih.
Možda mu je da bude čist jedno kupatilo malo. Šta nemaš? Dugmat za košulju? Velinka, dodaj detetu dugmat za košulju. I tako sam ja taj... Da. Lepo smo ga vaspitali. Uvek zatvori vrata kad izađe. Jao, eve ga Đole što beleži neprijavljeni turisti. Bežite bre, šta mi se ceo dan vrzmate po kući tu, sklanjajte se. Zdravo život. Zdravo Đole, ko je dobro. Pa kako da ti kažem života... Kaži kako jeste, brat. Pa je te, čuli smo, ne prijavljuješ gosta, a dogovorili smo se u Turističkom savezu da lepo prijavljaš. Bre, Đole, pa nismo valjda dotle došli da jedno drugog prijavljujemo. Ama života, da i prijavljujemo ko turiste, da naplatimo turističku taksu. A to aha, treba, to. Treba, Đole, treba. E pa kad treba, ene ti ga gost tamo, a nisi ga prijavio. Koji gost? E ne ga presedi u dvorištu. Pa to bi bre Burazer, koji gost? Ma nemoj, Burazer. A kako se zove? Kako se zove? Oj, sad ću ja da ga pitam. Pa kako bre života, Burazer, a ne znaš mu ime? Pa Burazer, tako on kaže. Kako kaže? Pa kaže, Burazeru, šta će danas da se kuva? Ja. Burazeru, dvije četka imali. Burazeru, odo ja u šetu. Ja. Burazeru, imali domaće rakije. A je života. A ona žena u kuvini, šta ona radi? Kuva kupus. Ja, odakle? Sa pijace. Žena. Jok, kupus. Ama žena, bre. A žena i Suboticu. Pa kako, bre, život? Šta kako? Misliš ako i Suboticu da ne zna da kuva kupus? Ma jok, nego to je ni prijavljena gošća. Mam, bre, života, nemo da kamufiraš stvari. To tako ne ide. Pa znam da ne ide. Arče bre, struju, sudovi, prašak. Jezda plaćaju, ali arče, troše. A je, živote. A onaj gost tamo u presoblju. Jer ti je on Burazer. Ajde bre, Đole, kakav Burazer. Čovjek je... A bodo instalater. Ja pa šta? Kako pa šta? Radi čovjek svoj posao, opravlja mi kupatilo. Aman bre, života, bre, pa on je kod tebe već treće nedelje. E pa šta mogu, svaki čas neko ulazi u kupatilo, on mora prekida posao čovjek. Ovaj Suboticu pirka se po tri put dnevno. Ja, a u letnjoj kujni? U letnjoj kujni se ne pirka, zato što ja imam kupatilo. More, pitan te, ko ti onaj u letnjoj kujni? Ko ti onaj pa sad tamo, što nju nisi prijavio? Kako bre da prijavim crni Đole? Pa uvredila bi se žena, bre. Što uvredila? Pa to mi usvojenica. Usvojenica? Jeste. Pa kako usvojenica kad brat ima 20 godina više od tebe? Ima, upravo si, ima. Pa koliko ja znam, deca se usvajaju, a ne babe. Ona nije deta, ali je podetinjila, a to mu isto doće. Ja stvarno života ne znam šta da misliš. E pa kad ne znaš šta da misliš, upisat ćemo te Đole u slabovno odelenje, pa se uči, brat. Monolicu nose plavi, a po njemu inja ima. A šta mogu, druže stari, kad je stegla strašna zima? A šta mogu, druže stari, kad je stegla strašna zima? Bila mi je nekad topla zima, bila mi je dok mazuta ima, da. Bila mi je, ali više nije. Prijatelju stari pozdravije, bila mi je, pa šta sad više nije. Prijatelju stari pozdravije. S toplom zimom život slađi, a gle sneg sad nam pobeđa.
da sam makar malo lađi, pa bar ljubav da me zre. Da sam makar malo mlađi, pa bar ljubav, ljubav da me zgreje. Bila mi je nekad topla zima, nego bila mi je dok mazuta ima. Aha, bila mi je, ali više nije. Prijatelju stari pozdravije. Bila mi je, ali više nije. Prijatelju stari pozdravije. Palim, ja bih da se zgreje malo. Lož ulje mi danas dali, u kašike dve mi stalo. Lož ulje mi danas dali, u kašike dve, dve mi stalo. A i svet je čuda blago me. Leto zbilo četere stepeni, svi kukaju u goloj smo vodi. E našem svetu niko, niko da ugodi. Svi kukaju u goloj smo vodi, našem svetu niko da ugodi. Dobro večer. Dobro večer. Imam rezervisanu sobu broj 64. Je, nećete moći. Kako, molim vas, neću moći? Pa evo, imam telegram u rukama. Je sa sobom nešto nije u redu? Pa sada je sa sobom u redu. Ranije, kad pritisete dugme za ventilator, zvonilo je kod dežurne sobarice. A kad pritisete dugme da zovete sobaricu, zvonio je budilnik, električni. Skinuli smo oba dugmeta. Ventilator ne radi, dajemo gostima lepezu. A sobarica je zvonili, ne dolazi i tako. Pa znam, ali meni je rečeno da je i sa rezervacijom u redu. E ko vam je to rekao? Rekao mi drug Katalović. Znam, drug Batalović je tu sobu, znate već... Ne, drug Katalović. Ja sam razgovarao telefonom sa drugom Katalovićem. Znam, ali drug Batalović je kasnije tu sobu izdao nekim Belgijancima. Znači, drug Katalović i drug Batalović izdao jednu istu sobu raznim osobama, jel? Ne, drug ne. Katalović izdaje parne brojeve, a drug Batalović neparne. Da. Ali onda Tatalović... Valjda Katalović. Ne, Tatalović. Ima Katalović, Batalović i Tatalović. Dobro, a ko je Tatalović? Tatalović je šef recepcije. Onda, dakle, Tatalović, znate, da razbije monotoniju radnog procesa, prebaci Katalovića da ne parne, a Batalovića da parne brojeve, i šta se sad dešava? Ne znam, baš me interesuje šta se dešava. Dešava se da drug Batalović nije znao da je Katalović izdao već neke parne brojeve, tako da je vaša soba pripada Belgijancima. Pa zar ne bi sad nekako drug Batalović i drug Katalović mogli da se dogovore nekako? Da, razumijem. Pa nemojte, potekao sam toliki put, da ostanem bez sobe sad. Ne, verujem, druže, ali vaša soba je na uglu, znate. A za sve sobe na uglu mora da se konsultuje drug Tatalović. Dobro, dajte da razgovaramo sa njim. Da, ali ovo je soba, znate, sa televizorom, a sve sobe sa televizorom tretiramo kao apartmane. Da. A za apartmane mora da se saglasi drug Fatalović. Fatalović? A ko je Fatalović? Ja sam Fatalović. Vi ste, pa to je divno, pa dajte, molim vas da sredimo nekako i da dobijem, kao što mi rezervacija glasi, tu sobu na 10 dana. Dakle, za 10 dana bih mogao. Druže Fataloviću, vi ste srce. Ali ne bih mogao za 10 noći, jer kod nas su sobe uglavnom zauzete noć. Hoćemo li u Leipzig na sajam? Hoćemo. Jel hoćemo u Leipzig na sajam? Hoćemo. Da idemo da se provedemo, da idemo
se provedemo. Hoćemo li u Leipzig svi džumle? Hoćemo! E, hoćemo u Leipzig svi džumle? Hoćemo! Jo, baš nije divno, kad je kolektivno, ne baš je divno, kad je kolektivno. Hoćemo li isprazniti kase? Hoćemo! Jel hoćemo da ispraznimo kase? Hoćemo! Sve su kase za narodne mase. Sve su kase za narodne mase. Hoćemo li kad neće društvo daje? Hoćemo! Jel hoćemo kad neće da društvo daje? Hoćemo! Jao, društvo daje, nek traje dok traje. Društvo daje, nek traje dok traje.